Jutarnji program na vašem studiju B, evo izveštaja o čemu piše štampa ovog 15. decembarskog dana. Kosovo formiralo vojsku, udarni naslov u politici ovog jutra, duge cevi južno od Ibra, još jedna od tema u ovoj jutarnjoj politici. Razgovor nedelje u ovom broju ima Darko Tanasković, a tema je zbog čega Rusija jeste dežurni krivac. Kada je reč o pisanju novosti, tema koja nama privlači pažnju jeste spas za srce, koje te 2 grama, držeći korak sa svetom. Pacemaker centar Kliničkog centra Srbije obeležava pola veka rada. Prvi pacijent u svetu sa pacemakerom živeo je gotovo 43 godine, umre od maligne bolesti u 86. godini. Ovo poručuje Goran Milašinović, doktor i pisac. O tome kakve će nas vremenske prilike pratiti u narednim danima, tekst u Informeru, niske temperature i puno padavina sledećih nekoliko dana. Sneg će padati do Nikoljdana, kažu. U subotu će gotovo u celoj Srbiji biti mečeve, zbog čega je Republički hidrometeorološki zavod izdao narandžasti alarm, što znači da će padavine biti tolikog intenziteta da mogu biti opasne po živote ljudi i životinja. Evo nas i pred pisanjem Srpskog telegrafa, efikasno rešavaju probleme građana. Ovo je izveštaj sa svečane sednice gradske opštine Voždovac, koja je juče obeležila krsnu slavu. Prijateljstvo, članovi opštine i građani na jednom mestu, vidite kako je to izgledalo. O tome šta gledamo na televiziji, piše Kurir, kreatori popularne serije za Kurir, Jutro je krik naše generacije, kažu mlade nade. Nadamo se da će jednog dana, jutro će promeniti sve, ta kultna već sada serija, gledati kao mi grlom u jagode, jer smo se trudili da prenesemo duh sadašnjeg Beograda, kažu autori. Koliko su dame hrabre, u ovom jutru tekst u Alou, Dragana Veličković sprečila je pljačku trafike, goloruka prodavačica oterala razbojnike, shvatila je da je vrag odneo šalu kada je nož zamahnuo pod grlom držeći me za vrat, kaže, uspela je da se oslobodi i nije očekivala da će ovo biti izveštaj u radnom danu. Najbolji učitelji i dobre teme u Blicu, naša nastavnica među 50 top najboljih edukatora na svetu, Katarina Veljković, jedna je od najboljih učiteljica, odnosno profesorki u Srbiji, plasirala se u top 50, ona je nastavnica informatike iz Prve Kragujevačke gimnazije i čestitamo i divno je što imamo takve kadrove. Evo nas i pretpisanje sportskog žurnala, pobeda ukras sjajne godine, Crvena zvezda gostuje na Banovom brdu sa željom da zaokraži seriju odličnih rezultata u 2018. godini. Valjak stao u snegu, još jedan od izveštaja. Crno-beli se igrače manje u zimskim uslovima nisu uspeli da savladaju Šapčane. Danas je 15. decembar, subota je mirno, je snežno jutro u prestonici i za nekoliko minuta razgovaramo o lepoti.